stvarno, ima nas najem dojere za ovoj tipu. Dojere su nas najem. Znači, zato ono samo put, šta? Dobre vorete, samo tako drži dobre vorete. Nemaš ti ono. Aj skinite maske sve kusko. Treba skinite maske, vidjeti kako smo ono nije što starija. Bravo, ajde ovo sad, da mogu drugi ljudi. Dođi da pokaži, znači, daj sad imam da ono. Da pokaži kako. Ovo je Scout Europe, jedna organizacija katoličkih skauti, a onda to je iz nekog francuskog samostana, ali ono Jeruzalemski križ. Hajde još jedan put pokaži, molim te. Ajde, tako. Bravo.